I pozdrav svima i dobrodošli u novi kripto video. Pa hajde da vidimo šta se to desilo u zadnjih nekoliko dana u kripto svetu. Ako gledamo naš glavni chart ovde, držimo se za sada tu oko 58k, imali smo taj bounce koji je prilično ok bio generalno. I ono što vam pričam, znači najbitnije da ovo potvrdimo kao barem neko lokalno dno, što može da bude dosta bullish. Uzmite u obzir da imamo trenutno dosta onako nezgodan razvoj situacije na našem istoku, odnosno evropskom istoku, odnosno između Rusije, Ukrajine i NATO-a i tako dalje. Da, ne ulazim u to. U suštini neke tenzije tamo, tako da ako se slučajno nešto razvije naglo, može da utiče potencijalno na tržište i onda džaba sva analiza. Ali čisto da imate to na umu ako bude nečega. Inače ovako ne deluje loše, pogotovo što imamo fin bounce ovde. Takođe, sa druge strane, ETF ok ove nedelje, posle prošle nedelje prilično lako loše, sada je relativno ok situacija. I ono što je čudno da nema nešto posebno ulaza BlackRocka, čak smo imali ovde i 9 miliona izlazak, mada je to onako prilično sitno. I problem i sa ovim informacijama koje dobijamo je da su poprilično netransparentne, jer nemamo adrese svih ovih fondova, znači ne znamo koliko stvarno imaju bitcoina. Verujem da su izveštaji tačni, ali način na koji obrađuju podatke, kako ih upisuju, kada ih upisuju i sve to nije baš transparentno i zato nekad može da bude dosta čudno da vidite da ima mnogo inflova po brojkama, a da se recimo cena nije pomerila, što nema baš mnogo logike, ili isto tako da ima ogromne prodaje, a da je cena bila recimo minimalno pomerena na dole. Tako da opet uzmite to sa dozom rezerve, svakako podaci jesu bitni da se prati pre svega trend. Sa druge strane ETH ETF slabo dosta, ono što je više tu zabrinjavajuće da niko ništa nije kupovao, bukvalno ovo je više zabrinjavajuće nego što je Grayscale imao outflow, to je nebitno. Više je bitno da li imamo ovde ulazaka od strane drugih, u konkretno ovde ETH ETF. Sa druge strane, ako gledamo altove, to je bilo nekih lepih poravaka, danas CKB kida, tako da eto čestitam svima koji su imali CKB ili imaju CKB. Sa druge strane, evo ga malo i Matic se probudio opet. To su sve skokovi posle padova, a nije to ništa posebno ako gledamo evo zadnjih mesec dana, znači u suštini ništa, vratit će se ovde na neku, da kažemo, normalniju vrednost. Zadnjih 7 dana jeste skok, zavisi ako ste ušli u trade, kada ste ušli u trade, ako ste ušli ovde, imate lepo 10%, još ako ste na to dodali neki leverage, imate možda i više. Tako da, ko kako voli. U suštini, dobre neke stvari su se desile, iako je situacija onako neizvesna. Imali smo, na primjer, ovu informaciju da je all time low bukvalno nikad manje bitcoina na menjačnicama, što je jako dobro ukoliko imamo, na primjer, nastavak ovakve potražnje koja možda vam deluje da je sve mrtvo, ali opet milioni su u pitanju. Više se bitcoina kupuje nego što se proizvodi, a svega manje ima na menjačnicama, što ako ostane takva potražnja, nečega ima manje, cena mora da ide gore. Tako da uzmite to obzir, to je generalno dobar podatak. Sa druge strane, što se tiče ETH, opet i ovo treba uzeti sa dozom rezerve. ETH dominacija je pala, imali smo puno dumpova i sve to, ali kada pogledate istoriju, kada pogledate chart, najbolje je uvek bilo kupovati kad je recimo FUD najveći. Znači Bitcoin je bilo najbolje kupiti nekad, su svi ponosni na Bitcoin kad svi pričaju koliko je dobar, nego bukvalno obratno. Znači najbolja kupovina, ako gledamo chart recimo i ovaj pull, je bila kad smo ono padali ispod 20k. A tanja situacija je bila najnegativnija, najgori članci, Bitcoin je propao. Isto tako za ETH, ETH je propao kada smo imali one padove ispod 1000 dolara, a tada je u stvari bila najbolja prilika za kupovinu. Tako da sve ovo gledamo malo drugačije i treba uzeti u obzir da nije isto kada gledate ETH i kada gledate BTC, u smislu da su to, da kažemo, stari projekti. Problem kada gledate recimo altove i kada gledate Bitcoin, postoji jedna jako bitna razlika. Svi se koncentrišu na tehnologiju, u smislu da, ne znam, ETH je brži, Solana je još brža i tako dalje. I to takmičenje je sasvim legitimno, ali u svetu altcoina. U smislu
Dakle, ne može alt da se takmiči sa Bitcoinom zato što je brža transakcija na nekom altcoinu, zato što ima više kapaciteta, što su jeftinije transakcije itd. Ne. Dakle, Bitcoin ima nešto što niko drugi nema i što niko nikada neće imati, a to je upravo tu decentralizaciju, a to je upravo to da neće vam izaći na vestima kao što za ETH izađe, e, Vitalik prodao ETH, pa se sad svi paniče. Nema, Satoshija nema. I to su neke stvari koje su apsolutno neponovljive u kriptu. Dakle, svi altovi, super, igramo se, tradamo, jel te, ali je rizik naravno veći jer mogu biti prevaziđeni. ETH možda može biti prevaziđen od nekog drugog lanca koji je brži i sve ostalo, ima iste funkcionalnosti kao ETH, samo su recimo jeftinije transakcije itd. Da li će to biti Solana, ne govorim o tome, nije ni bitno, ali postoji ta opasnost. Opet ETH, stari coin, i ne verujem da to baš tek tako može da se desi, ali kada gledate, apsolutno ništa od toga nije nemoguće u altcoin svetu. Zato mora da se napravi ta razlika između Bitcoina i altova, ko se tu sa čim takmiči. Sa druge strane, imamo sa Solanom istu situaciju da je dosta Solane unstakeovano i da će to možda biti na prodaju, to ne znamo još. A također imamo ovdje i Whale koji je isto otključao oko 14 miliona u Solani. Tako da sve to moguće. E sad, dobra stvar u Ujedinjenom Kraljevstvu, mislim, čudo da imamo dobru vest odatle, ali menjaju, odnosno pojašnjavaju status kripta tamo. I bukvalno će biti kao digitalna imovina, nešto slično možda kao kod nas. Dakle, Bitcoin, kripto, to je vaša imovina. I to važi čak i za Tether, što je neverovatno, ali ono, ekstra. E sad, što smo još imali? Imali smo situaciju da će Trump da lansira svoju World Liberty Financial Crypto Platform. Nisam fan ovoga, znači, političari da vam ulaze, jednostavno ne verujem nikome od političara, i to je moj stav. Sad, da li će ovo biti nešto dobro, možda, da li će praviti hype? Verovatno, ako još on pobedi na izborima, tek pa onda, ali ja nemam poverenje u ovo, tako da ispratit ćemo, čisto da ispratimo, i ko želi da se igra, da proba, eto, moći će, ali ja nemam poverenje u političare, koji god da su, iako je to kao Trump, koji je dobar za kripto i šta god, opet nemam nikakve poverenja, nije bilo nikad nijednog dobrog rešenje u kriptu iza kog je stao neko ko je super poznat, a to mislim ovako za altove i za tako neke platforme. Tako da, eto, zanimljivo, ali ono, generalno budite oprezni. Imamo i naravno probleme sa Tetherom, kao i uvek, ali probleme koji nikada do sada ništa nije urađeno. Imate, na primjer, ovu listu gde nikada nisu radili kompletan audit, dakle, nikada nisu pokazali sva sredstva itd. iako pokazuju, ali nikada nije to urađeno na način da je došao neko pa da ih proveri, nego oni bukvalno zaposle nekog i taj, ili plate neku firmu i ona im odradi audit. Mislim, vi kada plaćate nekog, to je kao da vam neko radi ona politička istraživanja, znate, što ima pre izbora, pa vi platite firmu, pa toj firmi je u interesu da vi prođete dobro, da biste ih opet plaćali i tako dalje. Tako da, da, Tether i dalje nema pravi audit. Pa vidite kako ćete sa tom informacijom, i dalje mi je neverovatno da ih niko ne dira i nadam se da nikada neće, ali budite uvek oprezni sa Tetherom. Najmanju ruku, ono, ja ne bih štedeo, na primjer, u Tetheru, pre bih u Bitcoinu, iako je Bitcoin nestabilniji. Tako da, eto, to vam je to što se tiče ovog klipa. Ako vam se dopao, ostavite like, pa se vidimo vrlo brzo u sledećem klipu.